Neću da platim kaznu. A nek dođe izvršitelj da mi nešto uradi, onda ću da idem u zatvor za krivično delo. Zbog kazne se ide u zatvor. 300.000, čekajte, 300.000. Jole, ide, vidi, na 1-2 u zatvor zbog 300.000 dinara iz principa. To je skoro godinu dana zatvor. Neka, odlučno, šta fali. Dođemo do zatvora, ne može